Ovaj program sadrži plasiranje robe. Poštovani gledalci Arene Sportu, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Kao što smo vam obećali prošlog puta, nastavljamo da dovodimo u goste srpske sportiste koji su učestvovali na olimpijskim igrama u Tokiju i koji su obradovali naciju. Naš današnji gost je prvi obradovao naciju jer je prvi osvojio medalju za Srbiju na olimpijskim igrama u Tokiju. Pogađate, reč je o Damiru Mikecu, srpskom strelcu koji je u karijeri osvojio 38 medalja. Ova nije najsjajnija, ali on sam kaže da je najznačajnija. Kako je do nje došao, koliko je truda uložio i kako je uopšte izabrao ovaj sport, saznaćete ako ostanete uz nas u narednih nešto malo manje od pola sata. Idemo po Damira Mikeca. A gde ste, ljudi? Evo, stigli smo i čekamo. A, evo me, stigo. Poštovanje. Poštovanje. Kako ste? Drago mi je. Niste. Ćemo u akciju. Hoćemo. Ajmo. Da. Vi ste uvijek za akciju. Pa kako? Da, je li bilo malo odmora, je li bilo vremena za odmora? Od kako sam stigao, nisam još uspeo da sednem i malo da... Zbog toga što novinari non stop hoće da razgovaraju s vama pa ili... Pa jeste, i da se vidiš sa drugarima i sa prijateljima, da i njima malo dočaraš deo one atmosfere. Ali je bilo trening dok ste se vratili. Svoju ovakvu proslavu i to je bilo... Bilo je lepo, jel da? Da. Šta ste rekli? Ali je bilo vremena za odlazak na trening ili toga još... Pa nije još ovo, dobro, sad je... Malo imam... Malo, a je to je bitno. Da se malo odmori. Nije još, ovo je sad pauza, da kažeš, avgust, dobar deo septembra. I onda, kraj septembra, nova akcija. U novembru imam finale Svetskog kupa, pa ćemo se za to... I to je već prvi korak. Priprema već, za Pariz. Tako je, to je već. Može da se kaže da već od novembra kreće priprema za Pariz. Jeste. Misija Pariz kreće od 1. novembra. Idemo u Wroclaw, to je poljski grad. 12 najboljih strelaca planete se tamo takmiči. To je onaj završni turnir. Godišnji. Pa da, gde se borimo za kristalni globus. Ja ih već imam dva. Što ne bi treći došao. To je znači najveći trofej koji streljačka svetska federacija može da dodeli. Mislim, 12 najboljih u svetu se bori za taj trofej. A u poređenju sa olimpijskom medaljom, šta je vredno? Pa naravno, da su olimpijske igre vrh ledenog brega. Mislim, zaokružio sam s tom medaljom sve uspehe, ali zaista sad mi je još veća želja i motivacija da ih nagomilam još više. I u Pariz idemo po zlato. To sad svi kažu, ajde idemo. Ajmo prvo u automobil da malo prođe. Idemo. Damire, dotakli smo se olimpijskih igara u Tokiju. Da. Aj mi recite, vremenska razlika, je li to utiče i koliko može da utiče, koliko ste ranije otišli tamo da bi spremili doći? Utiče kako da ne. Ja sam hteo da odem, da kažem da je bilo prošle godine. Ja bih otišao nekako mimo svog tima. Svi su hteli 10 dana ranije, 12 dana ranije, ja sam hteo 5-6. Jer znam da mi je toliko potrebno da se priviknem. Jer u Riju, na primer, smo otišli dve nedelje ranije i tamo se malo pogubiš, cela ta atmosfera te ponese, druga atmosfera, nekako se izgubiš u svemu tome, bar sam ja to tako nekako doživeo i prijelo mi je za Tokio da nekako odem tako, 5-6 do 7 dana maksimalno, ali? Jer otprilike koliko je, kaže, vremenska razlika sati, toliko dana ti treba da se privikneš. Tako da mi je ovo super prijelo i došli smo tamo 17. 24. sam imao nastup. Cijela ekipa je došla. Tako je, tako da mi je to bilo baš savršeno.
ali tu je negde četvrti dan, onako, kriza. Gde ti se spava danju, gde uopšte nije prijatno, ali na sve se čovjek spremi i znaš da te to čeka. Na primer, mi smo nešto stigli kasno u Japan, u 11 uveče, oko ponoći smo tek otišli da večeramo, ručamo, šta li je već bilo, ne znaš ni koji ti je obrok. Tako da smo zaspali oko 3 ujutru i probudili smo se, da kažeš, ja i Cimer imao i ja, oko 3:30 popodne. 12 sati smo u cugu. U cugu. To je, spavili ste i doručak i ručak. Pa to je jedan određeni šok za organizam. Da. I ti onda polako treba da se privikavaš. A da kažeš, neka formula za to brže privikavanje je odmah, gde god da dođeš, odmah da se na taj dan, odnosno na to, tu vremensku razliku privikneš. Najgore je kada dođeš negde rano ujutru. I bukvalno hodaš ko zombi, a ne smeš, dan, čekaš, da, ne smeš da spavaš, čekaš večer. A, i onda odmah bežiš iz sobe, lako si u sobi i gotovo, mislim, komirat ćeš se. Igraj slot kazino i na sve igrice sa Spin zvijezdicom. Dobijaš duplo više bonus spinova. Uz Lop kladionice uvijek možeš više. Naplati tiket u bilo kojem trenutku, čak i u toku trajanja meča. Cash out Lop kladionica. Nema čekanja. Iz Tokija ste doneli srebrnu medalju. Da. Ovo će biti zlatna. Ta iz Tokija će da se pozlati. Aha. Joj, ne znam. Na to mislim. Ne znam. Dok se stiglo sa tom pričom da je... Po, ne znam, to se jedno vremeno... Ajde objasnimo gledacima šta je. Pa, stigla je vest neposredno pre dolaska kući da je Iranac koji je pobednik, koji je osvojio zlatnu medalju, da kažeš, član jedne terorističke organizacije i grupa jedna koja se bori za ljudska prava iz njegove zemlje, iz Irana, se bori da se on, da se njemu oduzme ta nagrada i uopšte ta medalja, jer to se kosi sa, da kažem, sportskom etikom i sa pravilima Međunarodnog olimpijskog komiteta. Ali otvoren proces zvanično. Pa i MOK se kao zvanično obratio da ukoliko oni imaju neke dokaze za tim, da ih dostave i da će kao možda pokrenuti neki postupak, ali da li će to biti fair, jer čovjek je zaista odlično, odlično i nastupio i otpucao, zaista je zaslužio tu zlatnu medalju, ali ako se krši ta povelja, mislim, pravila su pravila, ali ja mislim, meni bi bilo draže da sam to zlato osvojio kako treba, onako, na terenu. A malo je čudna priča oko tog sportiste, jer ja za njega nisam čuo do nedavno, ja od aprila ovog meseca za njega nisam čuo. On se odjednom pojavio, osvojio je zlato na svetskom kupu u Indiji, gde ja nisam učestvovao zbog poznate situacije u Indiji. Mnogo zemalja otkazalo učešće tamo i svetski kup je bio dosta oslabljen. On je tamo pobedio i tad smo prvi put onako skrenuo pažnju na sebe. Navodno da je on počeo tek 2017. da se bavi mojim sportom. Znači, zamislite, olimpijske igre u Riju, On ne postoji. Gde on se još ne bavim tim sportom. Pa to potpuno... Znači, koliko je moj lud? Koliko je moj sport lud? Da. I koliko znači, on ima godina? 42. Ima 42 godine. I počeo da se bavi u 37. Pa, u prilike. Evo koliko ja imam sada. Da. Potpuno neverovatna priča. I došao do zlatne olimpijske medalje. Pa došao je prvo do te zlatne... Sve je logično. Da. Nema tu. U Indiji do zlata, rekao, ajde, kup nije bio toliko jak, mada su njegovi opet rezultati bili zavidni, na zavidnom nivou. Svetski kup u Osijeku, gde sam ja bio drugi, on je bio prvi. Od kad je počeo, zna samo za prve mjesto. Od prilike. I evo, ispostavit će se da će i Tokio da bude isti plasman. Zaista pucao fenomenalno. On je inače bolničar, medicinski brat, medicinska sestra, kako se kaže. I da je on, navodno, u tom ratu bio, znači nije bio na frontu. Pa nije navodno bio na frontu, on je bio u bolnici, ali opet neko tvrdi da je on
da kažeš, vežbao i gađao i na živim metama. Sad, da li su tu stvarno, da li ima tu nekih dokaza, mislim, to stvarno šteti prvo mom sportu, jer mi se uvek trudimo da ga nekako približimo drugačije, da je to sportsko oružje, da to nije opasno, da mi prvog dana decu što učimo, da je oružje uvek upereno ka metama, nikad ne vitlaš oružjem po streljani, imaš kućni red, imaš pravila ponašanja i onda te krećemo u drugi. I zaista se, onda te krećemo na druge stvari, ali zaista se u svetu, koliko ja znam, nije nikad desilo da je neko povređen. I zaista se o tome pazi i uvek približamo i taj sport moj na taj način, ne sad ova priča da je terorista, jeste, da se povezuju. Ruši ugled. Pa jeste. Jeste uopšte mogli da proslavite to srebro? Čekao vas je miks sa Zoranom Gurovićem? Je, da, tamo ne. Ili... Tamo ne, jer imaš, mislim, ja idem tamo, imam dve discipline. Šta god da se desi, ne da Bože, neuspeh ili uspeh. To ostaje iza, moram da... To je to, moramo dalje. I, a opet, hteo bi da se raduješ i veseliš. A, to veče jesmo malo proslavili sa kolegama, mislim, naravno, nije mala stvar, i slikanje, i priča, i čestitke, ali ovaj, sutra dan ja sam u 7 imao autobus za trening. Odnosno, išao sam da gledam Zoranu, Jasminu i da bodrim naše strelce koji su taj dan nastupali i nakon toga sam podgledao malo finala i odmah na trening. A trening uopšte nije bio ni zakazan taj dan, ali sam ja onako, što se kod nas kaže, pucao na suvo. Otišao sam u jednu prostoriju i, da kažeš, na zid malo vežbao, jer sam osetio da mi je potrebno i da zadržim taj nivo, da kažeš, i profesionalnosti i ozbiljnosti da ovaj, odradim i taj miks maksimalno moguće. I ja sam ostvario veliki cilj, ali sam u glavi rekao imaš još posla. Imaš, što ne bi, dve bile medalje. I taj trening sam se, tu kažeš, borio sam sa sobom. Prvi deo treninga je bio katastrofalan, jer sam se borio taj deo treninga da izbacim iz glave tu medalju, odnosno da uzmem iz nje najbolje što mogu. Znači one najpozitivnije stvari, a da izbacim ono opuštanje, onu satisfakciju. Jeste nosili medalju na taj trening? Nisam ostavili u sobi. A drugi deo treninga sam to uspeo da odradim. I to je zaista, ta borba je pokazala rezultat. Zoran i ja smo u paklenoj konkurenciji ušli u borbu za bronzu. A ostaje žal što smo zbog nekih grešaka naših, koji su zaista bile velike, da njih, mislim, da šta bi bilo kad bi bilo, ali da njih nije bilo, mi bi ušli u borbu za zlato. Sa 16-12 smo izgubili tu bronzu i onda, iako imam ja srebro oko vrata, poraz takav ko svaku sportista ostavlja, onako gora utisak, ja bukvalno sam bio bez teksta, znao sam da mogu bolje i rano razmišljao sam u kom metku sam ja mogao bolje, gde smo izgubili za malo, a potreban mi je bio neki centar, čak i ne dobar, slabiji, to možeš, kažeš, svaki put, kad te probude u 3 ujutru, ali, mislim, to je finale olimpijskih igara i ja sam tek uveče nešto uspio da progovorim, koliko mi je teško palo, i zbog nje, i zbog sebe, i ovako sebi govorim, zamisli da je bronz, dve medalje, pa znao ja kako bi to tek ludnica bila, i onda je tako prolazi kroz glavu, ali meni to prilike dan, dva traje i, mislim, čovjek mora da ide dalje. I ovde kad sam stigao, sam u stvari tek uvideo i skonto koliko je ovo veliki uspjeh, naravno, a ta bronza bi zaista samo onako stavila onaj, onu... Jagodu na šlag to. Dogovarili smo se da odemo na jedno vaše omiljeno mesto. Jeste, idemo na jedno... Boga mi... Pa jeste, zato i jeste omiljeno, jer nema puno ljudi. Retko ko se ovde zavuče. Da. Ja ovde volim sa svojim sinom da dođem, igramo u ovom parkiću fudbal. A ćerkicu je voditi ili... Da. Pa 8 meseci, ali vodimo nju. Planom mi je da kupim neki brodić, pa da uživam. Pa valjda će biti od ovih para koji su legli na dobro, to mora se vrate krediti, tako da neće ostati ništa. Ajde, hvala Damir za ovaj deo. Nastavljamo. Hvala i vama.
Igraj slot kazino i na sve igrice sa Spin zvijezdicom dobijaš duplo više bonus spinova. Uz Lop kladionice uvijek možeš više. Nikad nisam igrao kumam, ali Serie A igram sa kumom. Italijanska i sve ostale lige na betole.com. Igraš da dobiješ. Ole. Kada sipam pravo gorivo, dobije lavovsku snagu. Lion Express Euro Petrola čisti i štiti motor. Produžava mu životni vek, optimizuje potrošnju, a misli i o životnoj sredini. Lion Expert, jer misli na vas, auto i okolinu. Damire, kao što smo rekli, odrasli ste pored vode. Kako se dogodilo da se rodite u Splitu? To je malo, možda priča za posebnu emisiju, jer je zaista komplikovano malo to sve objasniti. Ajmo u kraćim crtama, 3 do 4 minuta. U kraćim crtama, tata vojno lice. Ne može kreći. Uvod u priču, da. I deda vojno lice. Tata je krenuo njegovim stopama, prekomande, selidbe, kako je završio akademiju. On se dobio posao u Senti, u Vojvodini, da je upoznao moju mamu, da su se rodila moja dva brata. I imali su u jednom trenutku problem sa astmom i doktor gde je predložio da se što duže boravi na moru. I sledi selidba u Split, gde su već bili moja baba i deda. I onda da kažeš tata spojio lepo i korisno. 80. su došli u Split, posle 20. ne znam koliko selidbi što imao moj tata kaže sa dedom. I onda je rekao više ne mrdamo, grad je zaista prelep, hteo da kupi ovako neku jedrilicu, da plovimo po ostrvima. A 84. sam se ja rodio, međutim rat, 90. odlazimo sa posljednjim grčkim brodom, mama Srpkinja, tata Slovenac, pošto baba i deda iz Novog mesta. Za nas tamo nije bilo ni mesta, ni budućnosti, morali smo da odemo i utočište smo našli u Herceg Novom. I do 97. smo tamo, podstanari, težak život. Ali lepo detinjstvo. Jeste, meni je tamo zaista grad ostao u lepom sećanju. I meni je Split ostao u nelpom sećanju, ja sam bio klinac, sećam se ja nešto malo i rata, ali sve to kao dete tu lakše prođe. Koji su sportovi da tada imali primat? Streljaštvo, doći ćemo da streljaštvo da, to ja već u Beogradu. Da, ja sam u Herceg Novom, na nagovor moje majke koji uvek žele da se bavim nečim, trenirao karate 6 godina, stigao do brana pojasa, sam bio kataš, nisam borbe radio. I, pošto leti nismo imali trening, onda sam išao na plivanje. 97. ste došli u Beograd, a 2 godine kasnije otišli u Streljanu, i to ne samo na nagovor brata. Pa, delom na nagovor njega, ali mama je tu opet odigrala glavnu ulogu, opet da se bavim nečim, opet sam bio na vodi, trenirao veslanje. Evo ovde baš preko puta u veslačkom klubu Crvena zvezda, ali i to me nešto nije mnogo zadržalo, možda svega nekoliko meseci. I bukvalno za njen rođendan, 12. septembra 99. nakon bombardovanja, na njen neki, da kažeš, na njenu veliku želju, da kažeš, da moj poklon bude za nju taj rođendanski, da ja odem u Streljanu i da probam. Mislim, ja jesam puno puta gledao mog brata, sećam se i jasno šekari da sam gledao, da sam skupljao njene čaure ovako, pa ih čuvao. To ona je bila, naravno, moj uzor. Ona je naša velika šampionka i nekako sam možda i ja potajno hteo da se bavim sa tim, međutim mora neko da te pogura. I baš na tom rođendanu su se oni dogovorili bez mene da ja dođem sutradan. I trener Srećko Pejović ovako, koji odlazi iz kuće i kaže Damire, vidimo se sutra u 10 na treningu i ode.
Ja šta ću, mislim. Niste stigli da mu kažete da nećete. Jo, na trening, sećam se prvih tih treninga. Ništa ne znaš, pucam s pogrešenim okom, pucam, znači to je bilo svega. Međutim, nakon 6 meseci, ja osvajam bronzu na prvenstvu Srbije za mlađe juniore, gde pokazujem neki vrstu talenta, naravno bez rada ništa. A nakon 9 meseci osvajam zlato na prvenstvu Jugoslavije i obaram državni rekord za 14 bodova, za 14 krugova, što je bilo zaista fascinantan rezultat. I od tog momenta, mislim, ja sam to zavoleo odmah, od tog prvog dana, od 13. septembra, sa svojih, da kažeš, 15 i po godina, gde se smatra već da si, možda nisi zakasnio, ali moglo si ranije krenuti. A ste odmah uzeli pištolj u ruku? Odmah pištolj, to je zaista retkost. Ne znam, takav je sistem kod nas, koji hoćemo da menjamo, kogod da nam dođe u streljanu, daj mu se puška. I onda ako se tu nešto ne snađe, onda idete na pištolj. Ja sam na nagovor, da kažem, po planu tog trenera Srećka. Koji je bio naš olimpijad. Da, on je bio na 4 olimpijske igre. Najveći uspeh mu je 4. mesto, tako da je on bio blizu. I odmah su mi rekao, ti si meni stvoreni pištoljaš i zaista je bio pravu. Ja sam mu na tome zahvalan, zaista. Koliko taj pištolj teži i je li je lakša varijanta pištolja kad ste mlađi ili... Ne, isto. Isto, u stvari postoje neki, da kažeš, počeci gde se daju neki slabiji modeli, ali sve to po gramaži jako slično. Danas pucam sa pištoljem koji ima 1250 grama, 1280 grama, zaista. Zavisi koliko i tegova stavite i to se drži jednom rukom. Sat i po vremena, pa plus finale. Mora tu i da se dobro i utrenira. Ja nakon mog treninga, koji traje od 9 do 2, nekad i duže, 3 puta nedeljno odim i na kondiciju, gde ja nisam u klasičnoj teretani, to nama je čak i protiv diktorno, nije nam to ovaj, plus, jer krene i mišići da se skupljaju, da se trese ruka. Ja radim sa momcima koji znaju materiju, koji su bili na mojim takmičenjima, na mojim treninzima, gde su potpuno ispitivali se nekim diodama, gledaju koja grupa mišića radi, koja grupa mišića mi treba i 2,5 sata mi tu radimo, da kažeš prsa u prsa, vežbe stabilnosti, balansa, da se ojača kičma, se ojača rame i to je zaista bitno, mislim, da se izdrži što lakše i da daš i fizički najbolje što možeš u treningu, odnosno sutra u takmičenju, jer bez te fizičke snage džabe ti što si ti mentalno jak i fokusiran ako nemaš telo koje će to da isprati. Imam ovde i medalju, doneli ste. Ovo je 38. u kolekciji. Jeste. Prva senjorska je bila 2005. u Almeriji. A što da. Je ta 2005. važna? Pa to je ne one... samo zbog medalje. Šta se desilo? Dajmo medalje, super, na stranu. Ali šta se desilo 2005? 2005. sam je upoznao sadašnju suprugu. A u to vreme nema ni Vibera, ni WhatsAppa, ni Skype-a, ni bio onaj MSN, Messenger. I nekako smo mi održali tu vezu. Odnosno, nije to bila tada ni veza. Mislim, klinci, svako ima ovde svoj život. Svako i studirao i čuli smo se mailovima uglavnom. Nekad češće, nekad ređe. Ali ono što je nas održalo je taj osjećaj koji nam je ostao tog prvog puta i taj pogled, prvi pogled i pogled ovako, ta prva ljubav, odnosno ljubav na prvi pogled, ja sam se sad malo pričajući o tome zbunio. I 2009. gde ja konačno odlazim kod nje, mi se jesmo viđali po takmičenju, ali vrlo retko, gde odlazim kod nje da vidim će tu nešto biti ili neće, ispostavilo se da je to prava stvar, njena porodica me zaista prihvatila. I 2010. ja pozivam da onako još, da ne širimo sad priču, ali bilo tu još naravno i problema i da se vidimo, pa nismo uspeli, pa zaista je bilo onako turbulencije. Nismo to rekli samo da kažemo, žena vam je iz El Salvador. Yes. Ona je sela u avion za Porto Rico na to takmičenje i bukvalno se nije pakovala za takmičenje, nego spakovala je ceo svoj život, napustila svoju porodicu, prijatelje i došla u Minhen na svetsko prvenstvo
gde se sa srpskom reprezentacijom autobusom gde je došla u Srbiju, evo, pre neki dan, 11 godina prođe. Za tih 11 godina dvoje dece. Dvoje dece. Lep porodičan život, venčanje u Srbiji. Jeste, i u Srbiji i u Salvadoru. Morali smo napraviti dva, jer ovde nije uspao niko da se organizuje da dođe. Ipak su i skupe i karte i troškovi. A opet hoćeš da skupiš svoje najmilije. Tako da je ovde bilo, ja mislim, da došli su ljudi iz 12 zemalja. I iz Finske, iz Italije. To je ono bogatstvo kad imaš takvu... Da kažeš, tako, prijatelje, da. Nažalost, niko iz Salvadora, a ovde smo bili na ušću reke Save i Dunava. I onda smo nekako sve danas se povezuje sa vodom. Tako smo i u Salvadoru. San Salvador je glavni grad koji je udaljen 45 minuta od Tihog okeana. I tako da smo i tajmo iznajmili jednu prelepu kuću na moru, gde je bio cela ta ceremonija bila pored vode sa zalaskom sunca, kako već u filmovima to ide. I zaista bilo je nezaboravno. Bilo je nezaboravno i evo, 2015. je došao naš sin na svet i pre 8 meseci ćerka. Ćerka dok ste vi bili u bolnici. Da. Jao, jeste. To je taj period bio. Valjda treba žena da bude u bolnici kad se porađa. Pa eto, ja sam zakačio koronu i malo se to iskomplikovalo, upala pluća. I nisu smeli da kažeš, puste kući i kaže, aj ti malo da legneš. Da te mi gledamo. Što se ispostavilo i kao prava stvar. 10 dana sam bio u bolnici, težak period. I baš u tom periodu? Ja u bolnicu, oni iz bolnice. I nakon 10 dana sam izašao i tek sam onda video svoju ćeru. Da. Damire, hvala vam na izdvojenom vremenu i nadam se da će u Parizu biti sjajnija medalja od ove i da će biti još mnogo odličija u vašoj karijeri. Hvala i vam. Split, Herceg Novi, Beograd. U penziji možda Salvador. Damir Mikec i tekako uspešan srpski sportista, čuli ste i njegovu zanimljivu životnu priču. Hvala što ste bili uz nas. Obećavamo da ćete nove olimpijce Srbije gledati i u narednim epizodama Arene Sport. Ostanite uz naše kanale. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.